Dozie vamos. ¿Ah? Dozie vamos, por Juri. Vamos a dar la semana. Prescotila. Prescotila. Dai. Dai mi vitlo. Puči ga. Zakačini ga onde za kraj valne štangle. Tu, tu. Buči je nazad. Buči, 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 buči. Čekaj još. Ček, ček, ček da probamo ovako, ček da probamo ovako. Ovo je preko ovog. Ali mora da je zakači negdje dalje. Idemo pa da budemo stali negde, će da je... Trebao sam da je skinem. Neka ga, neka visi. Neće da zakači negde, brate. A? Neće, pusti, nek ide. Neće, tu.